Pozdrav ljudi, evo ovako jednog videa za danas, ne znam još uvijek kako će se zvati ovaj video, pošto postoji više načina da ga nazovete kako vi želite, ja ću dati neki naziv na kraju koji ja pomislim da je pravi, ali tiče se toga da želim jednostavno da vam objasnim da kada vas ljudi vređaju, kritikuju, osuđuju ili rade bilo šta drugo ili vas ne vole ili vas mrze, da to nije do vas, to je do njih. O čemu se zapravo radi. Rečenica koja je mene podstakla na ovo je iz jednog videa koji radi naša draga Ana Bučević, koja je na kraju jednog svog videa rekla: ljudi će vas mrzeti, ljudi će vas voleti, ali to neće imati veze sa vama. I u tome sva istina. Ali o čemu se zapravo radi? Kako da shvatimo to da će nas ljudi mrzeti, da će nas ljudi voleti, dakle bilo šta od toga? Jednostavno, to su suprotnosti, a da to neće imati veze sa vama. To je ono kada vam ja kažem, prvo vi budite ljubav, pa tražite ljubav od drugih. Prvo vi poštujte sebe, pa tražite poštovanje od drugih. To jest, tada ga više na toj razini nećete ni tražiti, jer vam nije ni potrebno. Sami će vam ljudi dolaziti koji će vas voliti, koji će vas poštovati, koji će vas ceniti. A oni koji su tu da vas kritikuju, osuđuju, da vam šalju negativne komentare, bilo gde na nekoj stranici ili ako radite video na YouTube-u ili ako ste pevač, ako ste umetnik, šta god da ste, nije bitno, i stalno vas neko kljuka negativnim komentarima i priča nešto loše o vama. To ono sebi govori, ne priča o vama. Dakle, kada ovo budete shvatili da to zavisi od njihove percepcije vas, dakle, oni vide, oni bukvalno vide sebe u vama, ne vide oni vas. Jer osoba koja je srećna, koja je ispunjena, koja je radosna, koja živi svoju svrhu, koja je našla načina da nešto napravi, promeni u svom životu, koja je svesna iz svojih bolova, iz svog života, ali je uspela da načini nešto bolje od toga, ta vas osoba neće kritikovati, neće vas vređati, imaće svoje mišljenje, ali neće reći kako ste vi loši ili ovakvi onakvi. Jednostavno, ona zna da svako ima svoju svrhu i da je svako ovde došao da kreira život za sebe. Ljudi koji vas najviše vole na neki način, koji jednostavno ne može im dan jedan proći bez vas, to su oni ljudi koji vam pišu i negativne komentare i koji na svaki način pokušavaju da vas u nečemu ometaju, a u stvari samo žele možda da vam budu blizu. Možda žele nešto u vama što oni sami nisu. Ali polako, evo o čemu se radi. Dakle, ja se nadam da će vas ova rečenica koju sam na početku videa rekla stvarno drnuti i dodirnuti i da ćete jednom za uvek shvatiti da ljudi sve što rade, rade zbog sebe, zbog toga kakvi su oni sami, a ne zbog toga kakvi ste vi. Jer nekome ni ne stignete još da pokažete kakvi ste vi, to jest da osoba to vidi, a ona je već u svojoj glavi stvorila sliku o vama, percepciju vas, toga kako ste loši, kako ćete učiniti ovo, kako ćete napraviti ono, a vi ćete samo stati i reći, ali to mi nije bilo ni na pameti. Zašto? I zašto vas onda ti ljudi ne vole? Zato što ne vole sebe. Polako. Desilo se sigurno, to je sigurno vam se desilo da je vas jednostavno neki ljudi poštuju i vole, dok neki drugi u vama vide ono najgore. Kažem ono najgore jer oni vide to iz percepcije sebe u vama. S tim da vi ništa povodom toga niste učinili. Dakle, postoji ovi što vas vole i poštuju, ovi što vas ne vole i ne poštuju na neki način. A vi ste isti sve vreme. Dakle, o čemu se radi? To nema veze s vama, ima veze sa njima. Jer da je sve normalno i da oni ne vide sebe, oni bi vas isto volili i cenili kao i ti drugi ljudi. Poštovali bi vas kako god vi imali percepciju toga. Dakle, ljudi u vama ne vide vas, ljudi u vama vide sebe. Čovek koji vas poštuje je ista ona osoba koja ceni i poštuje sebe. Čovek koji vas ne poštuje je ista ona osoba koja sebe ne poštuje. Čovek koji ne voli sebe ne može voleti ni vas, jer kako ćeš dati nešto što nemaš? Nikako. Možeš samo lagati da daješ ljubav, bilo šta, ali kako ako u sebi nemaš, odakle daješ? Jednostavno nemaš. Možeš sagraditi to, možeš dobiti to, pa dati drugima. Dakle, sagraditi ljubav u sebi, sagraditi obilje,
lepih, pozitivnih reči da bi nekome mogao to da preneseš. Dakle, uvek se radi o nama samima. Dakle, osoba koja nema ljubavi za sebe ne može imati ni za vas. Ne može jednostavno dati drugima, nadam se, ja vam stvarno pokušavam da ovo objasnim na najjednostavniji mogući način. Ja sam se nekada pitala šta je problem, šta ne valja, da li sam ja kriva, kako je moguće da jedna osoba u meni vidi dobro, druga u meni vidi loše. O tome se radi. Nije bilo do mene, bilo je do tih ljudi. Kao što nije do vas, nego je do tih ljudi. Shvatite, neko kome vi želite dobro može misliti da mu želite naneti neko zlo. Da li vi to razumete? To vama nije ni na kraj pameti, ali njemu ili njoj jeste. On u vama vidi nešto loše. Nemojte da vas to boli. Kada budete shvatili da ljudi uvek gledaju sebe, da ljudi uvek pričaju o sebi, shvatit ćete mnogo toga. Nećete imati razloga za bol. Jer ljudi o sebi govore. Dakle, vi nemate veze sa tim. Nemate, apsolutno nemate. Jednostavno, ja sam pokušala na neki način razuveriti osobe koje su meni videle nešto što ja nisam. Ali tu imate jasnu blokadu, barijeru, imate jako veliki zid. Bukvalno ih, oni kreću u bitku sa vama da vas slome. Zašto? Zato što u njima je nešto slomljeno. Jednostavno, to nisu ljudi koji su iskusili pravu sreću. To su možda ljudi koji su imali neke boli iz prošlosti pa ih sada prenose u svom daljem životu. Dakle, nisu sa tim raskrstili. Zato u vama vide neku bol, neku nelagodu, nešto što ćete im vi napakostiti nečim. Jednostavno, oni imaju tu percepciju i nose dalje sa sobom i u drugim ljudima vide isto to. Ako vide u vama, vidjet će u sljedećoj osobi. Masu takvih primjera imam. Ja imam stvarno u svojoj knjizi detaljno objašnjeno o tome. Nadam se da će ona izaći kroz nekoliko mjeseci. Tu ćete stvarno moći čitati dosta o tome. Samo ovdje u ovim videima, kratkim vam samo želim barem ponešto reći. Jednostavno imate te spoznaje. Dakle, nikad nije do vas. Nemojte zbog toga brinuti. Postoje uvek dve osnove. Ili je ljubav, ili je strah. Ljudi koji deluju iz ljubavi u vama će čekati da vide dobro. Kako ako im pokazujete dobro, a oni su ljubav, pa oni će videti to dobro. Ako ste vi ljubav, a oni nisu, oni u vama ne mogu videti to dobro, ne mogu videti tu ljubav, jer vide svoje, vide sebe. O tome se radi, oni deluju iz straha da ih neko opet ne povredi, iz straha da će im se napakostiti, iz straha nekih negativnih okolnosti koje su im se dešavale, iz straha svi su ljudi ovakvi, svi su onakvi. Da, jesu možda za tebe ako ti imaš takvu percepciju toga, ali postoje ljudi kojima to nije ono što tebi jeste. Postoje ljudi koji vide dobro u drugima, postoje ljudi koji veruju, postoje ljudi koji su jednostavno ljubav. Dakle, ili je strah, ili je ljubav. Ne možete vi biti u strahu, a pružati ljubav. Ne možete. Dakle, ili ste ljubav, ili delujete iz straha. Nema, to su jednostavno strane koje su različite. Ne možete dati nešto iz straha, a da je to vibracija ljubavi. Ne možete nikako, to je vibracija straha. Dakle, kada vas ljudi osuđuju napred, oni to iz straha čine, da im nešto ne učinite. Kada vas vređaju, kritikuju, pišu negativne neke komentare ili vam se obraćaju, to oni isto također radi iz straha. Možda jedno su žele da se pojave nekako, da ih neko primeti, pa se onda neko uvuče u taj kolaps negativnih stvari. Uvek se privlače slične vibracije, to ćete primetiti. Na negativnom komentaru, ako ovdje je negativan komentar, to je ona osoba koja je također na toj vibraciji. Jer pozitivna osoba neće dati negativan komentar. Kako će dati kad je pozitivna? Da li razumete o čemu vam govorim? Dakle, shvatite da ljudi uvek o sebi govore, nikada o vama. Ja to isto objašnjam na sljedeći način. Ako vas neko pita, pa što se sad smeješ? Kao šta je smešno, što se smeješ? Pa ne pita on
vas zašto se vi smete. On pita sebe zašto se ja ne smijem. Kada ovo budete shvatili, jednostavno, preslušajte još jednom ovaj video ako je potreban, shvatite da ljudi pričaju o sebi, shvatite kada vas osuđuju, da osuđuju, osuđuju ne vas, ne to što vi jeste, oni čak i nemaju predstavu o tome ko vi jeste, čak zamisli niste im još pokazali ko ste, oni već unapred od vas osuđuju, već unapred o vama pričaju, već su izmislili priču o vama, digli su toliku prašinu, oni o sebi govore, da imaju šta pozitivno, lepo i od srca reći, oni bi vam to dali. Nemojte im zamjeriti, zato što oni deluju iz straha. Ne znaju, trenutno ne znaju za bolje, zato to rade. Ali nemojte dozvoliti da vas boli to što u vama neko vidi nešto loše, zato što on uvek deluje iz svoje perspektive. Vi možete pokušavati na sve načine, svom snagom, svojim bićem, cijelim srcem, razuveriti tu osobu, ali ako ona to ne vidi, nemojte se mučiti time. Nemojte se mučiti, doći će njeno vreme, možda ta osoba nije za vas, vama će doći osoba koja je za vas, koja je potrebna vama, koji ste vi potrebni. Samo želim da vam jednostavno to ne pravi pometnju u nekim stvarima, bilo koji segment vašeg života. Dakle, ljudi ne vide vas, ponekad ljudi vide sebe i govore uglavnom o sebi, tako da, evo, poslušajte ovaj video i od srca vam želim da razlučite ove stvari, jer ljudi će vas mrzeti, ljudi će vas voleti, ali to neće imati veze sa vama. To uvek ima veze sa njima. Puno vas pozdravljam.